Poštovani gledalci YouTube kanala Kulturnog centra Novi Sad, evo nas u još jednom druženju. Kao što sam rekao, nastavit ćemo sa temom o položaju Srba na Kosovu i Metohiji. Ono što je karakteristično malo i što na neki način možda može da napravi zabunu, ne idemo redom, pa smo tako prošli put obradili položaj u vreme komunizma 45-90. godine, sada ćemo preći na 19. vek, ali plan i namera je kada se sabere još nekoliko tribina, to je predavanja koje ću držati po ovom pitanju, to će biti ipak jedna celina i u tom smislu i pravimo ova predavanja, dakle da se stekne jedna celina o položaju Srba na Kosovu i Metohiji od srednjeg veka. Sada sam izabrao 19. vek, pošto je on na neki način ključan, mada su i ostali istorijski periodi ključni, ali on je ključan zato što tada u 19. veku praktično dolazi do demografske promene. Dakle, tokom tog veka dolazi do demografske promene i negde od polovine 19. veka albanski faktor počinje da preovladava na prostorima Kosova i Metohije. To će naročito biti izraženo u poslednjim decenijama 19. veka, posle Berlinskog kongresa, posle ratova za oslobođenje, kada Srbija nije uspela da oslobodi staru Srbiju, uključujući Kosovo i Metohiju. Dakle, tada počinje, možemo reći, finalni deo sistematskog naseljavanja tog prostora i raseljavanja, proterivanja pravoslavnih Srba sa namerom da se taj prostor potpuno očisti. Zašto je to tako, govorit ćemo. Takođe, namera je bila da se značajan broj ljudi koji ne napuste te prostore islamizira, što se dogodilo sa Albancima već u prethodnim vekovima, te su oni postali deo vladajuće strukture okvir Osmanske imperije. Dakle, borba Srba protiv i srpske države, protiv Turske, a i Srba koji su bili ostali u okvirima Turske posle Prvog srpskog ustanka je praktično borba protiv Albanaca koji su bili deo vladajuće strukture Osmanskog carstva, što je uslovljeno procesom, kao što rekoh, islamizacije koja traje od dva veka ranije. Dakle, već u 19. veku praktično oko 70% Albanaca je islamizirano i taj trend se nastavlja. Dakle, postoje još značajna plemena katoličkih Albanaca i nešto jako, jako malo pravoslavnih Albanaca. Ali ovi na prostorima Kosova i Metohije su u ogromnom procentu islamizirani. Oni su, kao što rekoh, deo upravnog sistema Turske, koji u okviru šerijatskog prava, dakle kao i svi muslimani, uživaju potpuna prava za razliku od hrišćanske raje koja ne uživa nikakva prava. Tako će pokušaj Turske da na pritiske iz Evrope da stvori neku vrstu pravne države kakve takve, upravo će kod tih Albanaca izazivati velike pobune već 20-ih, 30-ih, pogotovo od 1839. godine, izazivaće velike pobune i konflikte, dakle, između Albanaca i Turaka, ali te konflikte moramo da shvatimo kao pokušaj Albanaca sa još uvek nezaokruženom nacionalnom idejom da sačuvaju svoja prava privilegovanih u šerijatskom zakonu koji je vladao u okviru Osmanlijske Turske. Tema je, kao što i rekao smo, crkva i narod na Kosovu i Metohiji u 19. veku, pa nije zgoreg ovako kako sam i osmislio predavanje da možda počnemo sa engleskinjom putopisce Mary Durham, koja 1903. godine u svom spisu Kroz srpske zemlje govori o manastiru Dečanima. Da se skoncentrišemo i da kažemo kakvo blago tamo prosto postoji srpsko. Videći manastir Dečane, ona ga je opisala i ona je zaista fascinirana. I sad ja naravno parafraziram, ona govori da u okviru jedne zemlje potpuno potonule u varvarstvo i divljaštvo, jer se izdiže manastir Dečani koji deluje kao neko čudo usred te pustinje i usred tog dela Turske imperije koji je potpuno nepismen, koji je potpuno zaostao, kako ona kaže, usred varvarstva i divljaštva, jel? I taj manastir, kaže, ona bio bi lep i u Italiji, jel? Jer oni podsjećaju na italijanske građevine, jel? Ali on u takvoj zemlji izgleda kao nešto potpuno čudnovato, nešto kao sa neba sišlo, i ona kaže da upravo manastir Dečani, koji nikada sam manastir nije oštećen, sve drugo je pljačkano oko manastira, na neki način najverovatnije je, kaže, izazivao neku vrstu sujeverja kod Albanaca, kao da su se bojali da negde naude to manastiru. A s druge strane, on nastavlja ona, dakle, svedoči Srbima da je to njihova zemlja, da su to njihovi srednjovekovni kraljevi, konkretno kralj Stefan Dečanski je napravio taj manastir, on je zadužbinar, završio ga je car Dušan, jel? To svedoči da je ta zemlja nekada bila i razvijena i napredna i da je to u svakom slučaju zemlja koja je bila autentično srpska. Ona jeste autentično srpska, pa sve praktično do, kao što rekao, početka 19. veka, tu je i demografski faktor na strani Srba, iako je tokom 18. veka već počelo sistemsko, dakle, naseljavanje Albanaca i već je počela, dakle, jedna velika njihova ekspanzija. Ono što takođe treba reći, uraženo je mišljenje da Albanci počinju da se naseljavaju posle velike saobe Srba 1690. godine i da oni praktično zauzimaju opustele krajeve koji su Srbi napustili. To je samo delimično tačno. Još više je tačno ovo drugo, da je ta plansko i sistemsko naseljavanje bilo baš na prostorima gde postoje Srbi. Otuda ćemo mi vidjeti da posle srpskih ustanaka, kada to već postane i projekat Turske imperije, naseljavanje Albanaca, dakle, vidjet ćemo da Albanci zaobilaze srpske krajeve i naseljavaju se na prostorima južne tadašnje Srbije, dakle, dolaze u okolinu Leskovca, Vranja, Niša, dakle, planski da bi zatvorili taj jedan prolaz i da bi učvrstili granicu između tadašnje Srbije i Turske. Dakle, ono što treba da kažem, od 1804. godine, uslovno rečeno naravno, do ratova 1875. i 1878. godine, albanski pokret, dakle, ulazi u sastav osmanskih planova, dakle, da se naseljavanjem Albanaca spreči dalji prodor Srba i dalji prodor, dakle, u staru Srbiju, što se svakako pretpostavljalo da će se desiti i što je svakako bio nacionalni program Srba i definisan kod Ilije Garašanina 1844. godine, ali je to bio nacionalni program svakako i od Karađorđa, čak i kada nije bio zapisan. Pa tako ruski konzul u Prizrenu 1866. godine, Timajev, piše, kada je video to sve naseljavanje Albanaca, znači to je 1866. godina, kada je video, dakle, to masovno naseljavanje, on vidi da postoji nekakav plan, dakle, i on kaže, Albanci se ovde naseljavaju i, naravno, parafraziram i ovo, i nije isključeno da će oni igrati bitnu ulogu i biti bitan faktor u ovom delu Evrope, upravo zato što će zauzeti tu zemlju i ništa neće moći da se uradi bez njih. Bez sumnje, tačno, to je i srpska diplomatija i srpska država konstatovala nešto ranije, već pomenuti Ilija Garašanin, i u skladu sa tim je pravila određene planove. Reći ćemo nešto i o tome, ali sad prosto da kažemo, kada je izbio srpski ustanak 1804. godine i kada se posle njegovog sloma 1813. ali i novog ustanka 1815. godine stvorila autonomija koja je ozakonjena hatišerifom iz 1830. godine, kada je Srbija dobila autonomiju i postala država u državi, znači država u okviru Osmanlijskog carstva. Dakle, tada počinje jedan moment, kao što sam rekao, gde Turska počinje planski da podržava i da koordinira napore Albanaca da upadaju u prostore Kosova i Metohije, da upadaju u prostore tadašnje južne Srbije, dakle, u okvir Niškog vilajeta, koji je bio u okviru Turske do 1878. godine, da bi napravila jednu snažnu granicu sa Srbijom i da bi onemogućila, dakle, prodor Srbije u svoje stare, autentične, srednjovekovne zemlje, dakle, zemlje koje su vekovima naseljavali Srbi. I Karađorđe, Miloš Manje, pošto on delovao na onim postignutim rezultatima koje je Karađorđe postigao i prvi srpski ustanak, dakle, ali u prvom srpskom ustanku je bilo planski zacrtano praktično da se oslobode srpske zemlje, jer u prvom srpskom ustanku mnogi zaboravljaju da je država funkcionisala tih 13 godina, da je imala svoje škole, da je imala svoje fabrike, topolivnicu, svoje institucije, dakle, država je potpuno funkcionisala i smatralo se da neće doći do sloma tog ustanka i otuda su ustanici na čelu sa Karađorđem smatrali kao neodvojivi deo Srbije, staru Srbiju, i smatrali su da treba da je oslobode. 1809. godine su izvršili velike prodore na taj prostor, ali, kao što rekao, slom tog ustanka onemogućio da se na tom prostoru više učaure Srbi i da na neki način pokušaju da taj prostor u tom momentu integrišu u srpsku državu. To svakako nije moglo. Kada je Miloš dobio autonomiju, on je dobio autonomiju za Beogradski pašaluk. 1833. godine je to prošireno sa 6 nahija i takva će situacija ostati, dakle, do 1878. godine. Ono što je bitno reći da tada, kao što rekao, pošto turska država praktično počinje planski, sistemski da inspiriše sve ono što Albanci rade, odnosno naseljavanje tih prostora, možemo reći da je tada zavladao teror do tada neviđen, jel? Poznat je 20. i 30. godina veliki teror, nekoliko paša prištinskog pašaluka su bili Albanci, najpoznatiji Jašar Paša, koji je, kažu izvori, 79 sela u to vreme je potpuno raselio i istrebio, a možemo pretpostavljati samo, ali još više ih je prešlo u islam. Znači, Srbi tada nisu imali izbora. Ili da trpe to sve, ili često da pobegnu, ili da prelaze u islam. I tada dolazi, bilo ga i u 18. veku, naravno, ali tada dolazi do masovnog i prelaska u islam, te Srbe koji su prešli u islam i prihvatili albansku nacionalnost su zvali Arnautima, jel? Znači, to je jedan deo korpusa čitavog albanskog naroda, dakle, oni su nazivani Arnautima i oni su posle generaciju dve praktično potpuno prihvatali jedan model albanskog nacionalnog hoda sa potiskivanjem onoga što je srpskog, onoga što su oni bili, što je potpuno prirodno. Samo što je taj sistem potiskivanja bio čak mnogo dublji nego kod ovih muslimana u Raškoj i u Bosni, zato što su Albanci ipak jedna druga nacija, ipak nešto potpuno drugačije. Tako da, taj teror je uslovio da se Srbi u staroj Srbiji počnu da izdati na ustanak. Takav jedan ustanak izbio 1841. godine u Nišu. Plan je bio da zahvati zapadnu Bugarsku, Makedoniju i Kosovo, dakle Niški vilajet, Kosovski vilajet, pa i praktično zapadnu Bugarsku. Međutim, taj ustanak je u krvi ugušen, a on je prosto izbio u onom trenutku kada su 1839. godine Turska, na pritisak Evrope, kao što sam rekao, pokušava da od šerijatske jedne države uvede neku vrstu pravne evropske države. Međutim, upravo tada dolazi do koncentracije albanskih glavešina i čitavog albanskog naroda, koji je privilegovan u okviru Turskog carstva, kao islamski, kao deo vladajuće strukture na neki način, i oni se sada bune pokušavajući da vrate na staro. Znači, ta prava koja dobijaju hrišćani, koja su više na papiru, Albancima ne odgovaraju, i tu počinja jedan kontinuitet koji će ići do Prizrenske lige 1878. godine, do jedne geneze i do početka jednog procesa stvaranja nekog uobličenog albanskog nacionalnog pokreta sa albanskim nacionalnim programom. Kao što rekoh, tada počinje 40. godina još žešći progoni Srba, od ovih što sam govorio, a posle Krimskog rata 1853-56. godine, kao što znamo, i zapadna Evropa je često Srbe i danas i gleda kao eksponent Rusije, jel? Tada je isto tako gledala, ali je Turska pre svega gledala Srbe kao eksponent Rusije i tada praktično dolazi, sem što Albanci vrše teror na Srbima, dolazi do jedne naglašene nenaklonosti Turske, gde turske zvanične vlasti praktično pospešuju taj praktično pir Albanaca i raseljavanje Srba, gde se čine razni zločini na šta turske vlasti nikako ne reaguju. Često one i nisu mogle da reaguju, ali ovde dolazi do zaista jedne simbioze gde se svesno i planski pušta da to sve oni rade. U knjizi koja je, brošurici jednoj koja je upućena od strane dečanskog igumana Serafima Ristića, koja se zove Plač stare Srbije, su taksativno navedena sva nedela koja čine Albanci, koja je imala cilj, ona je napisana turskom sultanu 1860. godine, imala je cilj da pokaže u kakvim uslovima hrišćanska raja živi. Dakle, koliko god su albanske glavešine i turske vlasti iz Istambula delovali koordinirano, ipak Srbi žive u tom carstvu i oni se moraju žaliti najvišoj vlasti. Oni pokušavaju preko najviše vlasti da izdejstvuju svoj položaj. Jer sultan izdaje određene fermane koji štite hrišćansku raju, koji štite srpske manastire. Ali se oni ne poštuju, oni prosto i ne važe van najuže kruga Turske carevine, van Carigrada, van Istambula, pogotovo na nekoj njegovoj periferiji kao što su srpske zemlje tada i bile, koje sada naseljavaju i koje pokušavaju silom da uzmu Albanci. Drugo, ima još jedna stvar. Tursko carstvo je tada dosta slabo i kada je carstvo slabo, onda se nepravda razmnožava i množi, jel? I onda je jako teško i uspostaviti jednu centralnu vlast, čak i da postoji namera od strane sultana. Međutim, ovde i ne postoji namera, ali sultan naravno i na pritiske iz Evrope, a kasnije i na pritiske i protestne note srpske vlade odgovara uvek da je tu stanje manje više dobro, da se tu dobro živi, da to nisu uopšte nacionalni ekscesi u pitanju, da su to neki ekscesi prirodni, da imaju ekscese Albanci i Albanci između sebe i Srbi između sebe. Otprilike jedna priča kao što danas na sve note naše države odgovaraju prištinske vlasti, odnosno prištinske privremene institucije, gde se pokušava to minimizirati i gde se naravno negira ono ključno, da je cilj da se Srbi isteraju sa tih prostora, da to mnogima čini određenu korist. Albansko pitanje će posle 1878. godine preuzeti i druge velike sile, videći u tome jedan snažan bedem za onemogućavanje prodora Srba do Jadranskog mora i širenja Srbije, koja se opet vidi kao eksponent Rusije. Dakle, tu će biti naravno pre svega Austro-Ugarska, ali Italija kao lokalni veliki igrači i Engleska kao jedan krovni kontrolor čitave Evrope. Bilo kako bilo, u toj, dakle, brošuri Plač stare Srbije je zaista taksativno navedeno sva nedela, sva ubijstva, sva nemogućnost življenja Srba tamo, načini otimanja zemlje, kada se prvo zauzima zemlje, pa se onda uzima stoka, pa se onda praktično useljava u kuće, pa se onda vrše s vremena na vreme određeni pogromi. Sve što imamo danas od 99. godine, praktično otkad je došao KFOR kao da zaštiti te prostore, ali kao što vidimo, ti procesi su nastavljeni. Ono što je bitno istaći, mi smo govorili u periodu od 45. do 90. Isto je tako bilo otprilike. Jedno period kraljevina je malo došlo do demografske rehabilitacije srpskog faktora zbog naseljavanja i tako dalje, mada ni tada nisu potpuno zaustavljeni pogromni opet iseljavanja Srba. Dakle, mi imamo jedan kontinuitet jednog problema što je sve potrebno sagledati da bi danas mogli bolje da vidimo šta se to dešava na tim prostorima i koliko je to duboko i staro prosto. Sem ruskog konzula za kojeg sam govorio da svedoči, to je poznati ruski konzul Jastrebov takođe iste stvari svedočio i video je da je to jedno plansko naseljavanje, da je to jedna strategija, da se to sistemski radi, da su Srbi tamo ostavljeni na milost i nemilost Albancima sve dok se ne isele praktično sa tih prostora. Šta je srpska država radila za to vreme? A to vreme je, pazite, još jedna stvar. Kada je ukinuta Pećka Patrijaršija 1766. godine, verski život Srba, to govori i Vuk Karadžić pred srpski ustanak, je drastično opao. Drastično opala i pismenost. Jer Pećka Patrijaršija je bila jedna ozbiljna institucija, dakle, sem što je imala duhovnu ulogu, ona je imala ulogu i prosvetnu u srpskom narodu. Kada je to sve opalo, dakle, episkopi vladike su bili Grci fanarioti i Srbi su se skupljali kao nekada u davna, pradavna vremena, samo oko svojih manastira. E sad, sa obnavljanjem srpske države od ustanaka obnavlja se i srpska crkva na prostoru Srbije, kroz Beogradsku mitropoliju i tako dalje, ali, dakle, na prostorima stare Srbije koja je ostala u okviru Turske i dalje su bili Grci fanarioti, dakle, to je verski život potpuno opao, jer oni po prirode stvari nisu zainteresovani za Srbe, oni su prosto funkcionisali u jednom dobrom statusu, najboljem statusu od svih pravoslavnih crkava u okviru Osmanlijske imperije, Srbi im nisu bili interesantni, a postoji i ona jedna panjelinska osjećaj panjelinske superiornosti odnosno na slovenske narode i otuda oni praktično kad god su mogli, nažalost su pokušavali da ignorišu i minimizuju prava Srba i generalno težnje Srba ka autonomiji crkve koju Srbi praktično imaju još od Svetog Save. Dakle, u tom periodu je i verski život, dakle govorim do 1878. godine, i verski život je potpuno pao. 40. godina je, dakle, praktično, evo primer jedan, Gračanica je bila potpuno zapuštena, bilo je zabranjeno bogosluženje u Gračanici, Srbi su se praktično iseljavali i bilo je pitanje, to su svi zabeležili koji su tamo bili, da li će uopšte verski život opstati. Kad to uporedimo sa izveštajima Patrijarha Pavla u vreme komunizma 70. godina, Patrijarh Pavle govori beži narod od muke, a ovi što i ostaju, već im je dosadilo da trpe taj neki zulum i taj neki pritisak i tu neku muku i pitanje koliko će opšte i da li će iko izdržati. Dakle, u tim situacijama zaista dođe do onoga da čovjek više ne vidi ni smisao sve te patnje i svi tih trpljenja i otuda i dolazi do iseljavanja. Zaista mora biti čovek mnogo u veri, mnogo napojen blagodatnom energijom da bi mogao da izdrži sve te pritiske i da ostane, da svedoči uopšte Hristovo ime i hrišćansku veru u tim nemogućim uslovima. A moje mišljenje je da stanovnici stare Srbije, Kosova i Metohije, dan danas imaju tu misiju, koliko god to izgledalo i nemoguće i posmatrano nekim ljudskim razumom, koliko god to izgledalo i nečovečno da se njima daje neka misija, da se govori ostanite tamo u zaista nemogućim uslovima, u zaista uslovima nedostojnim čoveka, ne 21. veka, nego bilo kog veka, a pogotovo 21. koji se uz 20. hvali dostignućima, određenim ljudskim pravima i tako dalje. i tako dalje. Ali kada vidimo, evo i dan danas, a to se vidi kroz čitavu istoriju, kada vidimo njihovo svedočenje samim tim u tim nemogućim uslovima i kada vidimo Kosovo i Metohiju koji su internacionalizovani, problem je internacionalizovan, razni kontingenti KFOR-a dolaze tu, to nama sa državnog aspekta ne odgovara, ali u jednom hrišćanskom ključu koji često izgleda pravoslavno, koji često izgleda paradoksalan, vidimo s druge strane da su sa tim svetinjama preko tih kontingenata koji dolaze upoznati ljudi iz čitavog sveta, kao da Kosovo predstavlja jedan priziv svima iz sveta koji imaju afiniteta da postanu pravoslavni, da tu na izvorištu energije, zaista kad odete u manastir Dečane, tu niko ne ostane ravnodušan. Tu niko ne ostane ravnodušan kada uđe, osjeti se prosto jedna energija koja kao da nije od ovoga sveta. Pa i ti vojnici KFOR-a nisu ostali ravnodušni. Mnogi su primili pravoslavlje, pogotovo Italijani, a neki su se čak i zamonašili. Dakle, ja tu vidim misiju Kosova, koliko god kažem to sa nekog državnog aspekta, sa nekog racionalnog zemaljskog aspekta izgleda paradoksalno, ali prosto iz jednog pravoslavnog ugla, pravoslavnog duha koji, kažem, nije od ovoga sveta. To i tekako ima smisla, ali naravno opet taj narod zvati da ostane, zaista treba da ostane, ali treba odavde da mu se pruži pomoć. I ja mislim da mu se i pruža koliko mi možemo, kao što su tada predstavnici iz Srbije, tada već oslobođene, pogotovo 1878. godine, dakle, su pružali pomoć tom narodu i čekali trenutak, on je dočekan 1912. godine, da ono bude oslobođeno. 1875. 78. godine, dakle, u te ratove koji su izbili u Bosni i Hercegovini, Srbija se nevoljno uključuje 1876. godine, smatrajući da nije spremna, ne nevoljno u smislu da neće. Ali kada se Rusija uključuje u rat 1877. 78. godine, Srbi napreduju prema jugu i jedan odred praktično dolazi, oslobađa Gnjilane pod vojstvom tada majora, kasnije vojvode Radomira Putnika, i dolazi u okolinu Prištine, dakle probija se na prostor Kosova i Metohije. Tada su već Albanci planski, dakle, u okolini Vranja, u okolini Niša, oni su na tim prostorima koji su još bili u okviru Turske imperije, i sada Srbi kada ulaze u taj rat, oni se bore protiv Osmanlijske imperije, ali u sastavu Osmanlijske imperije te prostore, taj deo, štite pre svega Albanci. Dakle, oni se bore u tim ratovima možda i najviše protiv Albanaca, jer Albanci već imaju nejasnu svest, još nije jasna, da će te prostore zauzeti s jedne strane, odnosno ima pretenzije, potpuno prirodne, jer to su prostori autentično srpski. S jedne strane srpska država, s druge strane crnogorska država, a na jugu i pritiska Grčka. Dakle, na prostorima Epira, gde su se oni naseljavali, pritiska i Grčka. I oni smatraju da je u tako oslabeloj Turskoj imperiji, oni brane Tursku imperiju, ali vide da je ona oslabila i usled toga kod njih počinje da se javlja, pogotovo posle Berlinskog kongresa, dakle kod njih počinje da se javlja ideja iz jedne vrste ugroženosti, imperija koja je bila njihova, koju su oni osjećali kao njihovu, oni osjećaju da se ona raspada, da ona neće moći da odbrani svoj teritorijalni integritet, odnosno teritorije koje je zaposela, a samim tim, ako ta imperija padne, pašće i oni, ako ne budu izgradili određeni svoj program i određene svoje pretenzije, ako ne budu predstavili i Evropi. I upravo zbog toga dolazi do stvaranja u tim uslovima, dakle, kada je taj rat, praktično, moram samo reći da je taj rat, to se ne govori često, Milorad Ekmečić govori, kad uzmemo prostor Bosne i Hercegovine, Srbije, stare Srbije, da je proizveo oko 2 miliona izbeglica, po 1 milion, otprilike i sa muslimanske i sa hrišćanske strane, jer Srbi u Bosni su bežali u Austriju, Srbi iz Raške, danas ga zovu Sandžak, su bežali u Hercegovinu i Crnu Goru, pa je to naseljavao islamski faktor. Albanci iz te južne Srbije, prostora Niša, Vranja, Leskovca, su bežali pod naletom srpske vojske, dakle, u prostore Kosova i Metohije. Oni će naseliti te prostore i ojačaće albanski faktor na prostorima Kosova i Metohije, što će biti još nepovoljnije. Znači, njih je bilo oko 30.000. A na početku rata upravo Srbi sa tih prostora su bežali u prostore centralne Srbije. Neke izbeglice su vraćene, neke i nisu, tako da je prosto tu došlo do jedne demografske pretumbacije. Rezultat toga je, dakle, bilo da je albanski faktor ojačao na prostoru Kosova i Metohije, koja je naša tema, i upravo taj period posle 1878. godine dolazi do krajnje kao jednog finalnog procesa kad se krenulo u potpuno čišćenje Srba i pravoslavnih, i da to nije zaustavljeno 1912. godine, taj proces malo je falilo da se on zaokruži. Albanci, da bi, dakle, predupredili taj jedan scenario koji su oni videli kako ide nepovoljno po njih, da Turska prosto više ne može njima obezbediti ono što su oni imali u okviru Turske, a imali su ono što je njih zadovoljavalo. Znači, albanska nacionalna ideja, albanska nacionalna težnja počinje da se formira po tim, dakle, uslovljenostima, i ona je zaista najsnažnija na prostorima Kosova i Metohije, zapadne Makedonije, koja je uz Rašku i predstavlja prostor stare Srbije. Ti Albanci su najmilitantniji, jer se osjećaju najugroženiji. Ono što je još bitno, treba istaći, pre nego što kažemo nekoliko reči o Prizrenskoj ligi, da je Lordu Beaconsfieldu su poslali jedna grupa skadarskih Albanaca, ovo je jako bitno. Poslali su pismo gde su pokušali da objasne, da traže prvo od Engleske podršku, i pokušali su da objasne da albanski faktor formira na tim prostorima, kao što rekoh, i nasiljem, i otimanjem zemlje, i tako dalje. On je sada predstavljao jednu demografsku snažnu grupaciju. Naravno, srpski faktor je tu još nije baš 50%, ali još uvek je snažan. Ali albanski već preovlađuje. I oni kažu ovako, treba da se pruži podrška njima, to je jedna skadarska grupa poslala, treba da se pruži podrška Albancima, jer oni predstavljaju odbranu Evrope od slovenske najezde prema Jadranu. I čak porede, kažu, u 16. veku su Turci nadirali, pa se Evropa branila tek u Beču, da ne bi došlo do tako gotovo sloma Evrope. Oni kažu da su oni tu na braniku Evrope. E sada kada pogledamo, ovo je jako bitno, meni lično, kada pogledamo, kad Kurti često govori da su oni na braniku Evrope od dakle, opasnosti Ruske, a Srbi su u stvari na strani Rusa, što sad u ovom trenutku i nije tačno. Srbi laviraju, pokušavaju da budu između, kako geopolitičke prilike to diktiraju, a i Rusi su jako daleko, to je sad smešna priča, prosto Rusi ratuju u Ukrajini, oni su jako daleko odavde da bi uopšte predstavljali neki faktor smetnje i opasnosti, ali hoću da kažem, ta priča je, dakle, što i Kurti, što današnji, dakle, prištinski aktuelni političari generalno pričaju, ta priča je aktivna i tekako odavno, i tekako Kurti ne zida na pesku, jel? Znači, on zida na nečemu što je odavno postojalo i što je negde odavno bio program Albanaca. Dakle, ta sva uslovljenost, kao što rekoh, je dovela do stvaranja jednog prvi put nacionalnog programa, koji, kao što rekoh, je uslovno nacionalni, zato što on predstavlja pokušaj izraza i objedinjavanja albanskog faktora u trenutku kada njemu preti opasnost, a opasnost preti iz razloga koje sam naveo, raspad Turske imperije. I upravo u tom nekom smislu, kada je Turska konačno i prihvatila 1878. godine sve uslove Berlinskog mirovnog ugovora, kada je praktično morala da napusti te teritorije, 4 okruga koji su pripali srpskoj državi. Srpska država je htela više, ali prosto u tom trenutku nije moglo do 1912. Dakle, i kada Turska to prihvata, onda oni zadržavaju pravo na tim okruzima. Oni su, recimo, sve zemlje koje su naselili tako, one su ušle u program Velike Albanije, koja se definiše praktično u Prizrenskoj ligi, gde taj jedan severni deo Albanije i taj jedan deo njihovih naseobina na Kosovu i Metohiji, Zapadnoj Makedoniji, pokušava da definiše program Velike Albanije, a on se sastoji, dakle, odnosno oni kažu albanskog nacionalnog prostora, jel? Dakle, Albanska liga, Prizrenska liga ili Liga za ostvarenje prava Albanaca, dakle, teritorije koje treba da uđu u sastav su Južna Albanija i Epir, onda Severna i Srednja Albanija sa Elbasanom, Tiranom i Skadrom, on treba da uđe prostor Zapadne Makedonije, prostor Kosova i Metohije i Južne Srbije. I ta tako definisana, dakle, Velika Albanija, ili oni kažu nacionalna Albanija, ili kako god, je praktično i danas njihov program, i danas je ona aktuelna i oni od toga ne odustaju. Mi često čujemo njihove pretenzije, oni su sad skoncentrisali da završe posao s Kosovom i Metohijom, nadamo se da neće uspeti, ali su se oni skoncentrisali na to, pa ne čuje se često, ali može da se čuje Vranje, Niš, Leskovac. Znači, oni prosto nisu odustali od toga, a vidimo šta se dešava i na prostorima Zapadne Makedonije, da praktično albanski faktor preovlađuje, i vidimo da su kroz određene ustavne reforme oni postali praktično konstitutivni narod u okviru Makedonije, što znači da velike sile koje su počele u drugoj polovini 19. veka da koriste, pre svega Austro-Ugarska, da koriste albansko pitanje, i dan danas računaju sa tim pitanjem, i dan danas oni imaju tekako geopolitičkog interesa da taj deo Balkana posto poklone Albancima, da to postane albanski prostor. A sve, kao što rekoh, u tom kontekstu, kao što je tada definisala ta skadarska grupa 1878. godine, što su osjećali ti Albanci. Prizrenska liga, sad nije nam ona najbitnija tema, ali samo par rečenica. Ona je, kao što se vidi iz prethodnog izlaganja, nastala iz tog jednog refleksa albanskog, ali ona u tom trenutku odgovarala Turskoj, i Turci su dali jednu neformalnu podršku, pa i formalnu čak, toj ligi, iako ona nastaje kao albanski nacionalni pokret, da je on toliko neprijateljski prema Turskoj, sigurno da ne bi Turci na neki način ga latentno podržavali. Ali onog trenutka kada je Turska pokušala da sprovede odredbe Berlinskog ugovora, sporazuma, kongresa, Albanci su počeli da se bune, jer oni nisu hteli da prihvate nikakva prava hrišćanska, nisu hteli nikakve reforme turske da prihvate, i nisu hteli da prihvate tu granicu, jer su oni definisali da to sve sada što je Srbija uzela i 30.000 zaista tih iseljenika islamskih, koji su neki poreklom Srbi, neki Albanci, neki Turci, najmanje Turaka u stvari bilo, gde su se oni iselili praktično, ali Albanci su zadržali pravo na te prostore, definisano sada nacionalno i Prizrenskom ligom. Dakle, oni se tada bune i Turska je prinuđena da šalje vojsku da uguši te pokrete. I ona će to uraditi 1881. 82. godine. Dakle, Albanci sada ulaze u period kada su i u konfliktu sa Turskom državom, ali konflikt je, kao što sam rekao, proizilazi iz svih, dakle, prethodno navedenih činjenica, pre svega i straha Albanca da će biti pojedeni između, dakle, Srba, Grka i uopšte Crne Gore i tih slovenskih država koje imaju svoje prirodno pravo na te prostore, a njima će ostati, recimo, samo ovaj deo Albanije koji danas, jer ona je već u mislima i projektima Ilije Garašanina taj deo Albanije, dakle, on projektovao, prvo nije projektovao kao albansku državu, ali posle jeste već 60. godina 19. veka, u tim projektima kada je teo da pridobi Albance, pre svega katoličke Albance, koji do 1878. godine nisu naklonjeni Turskoj kao islamizirane Albance. Posle će biti pod uticajem Austro-Ugarske. Dakle, plašeći se za to da će njihova država se svesti na upravo taj autentični njihov deo albanski, koji je danas albanska država, oni su, dakle, ulazili u konflikte sa Turskom imperijom, što je bila slabija. Međutim, to u periodu od 1878. do 1912. godine Srbima mnogo ne pomaže, jer upravo konflikti koji izbijaju između turske sile, zvanične, i Albanaca na neki način ne da ne pogoduje, nego stvara još teži položaj Srba. Zanimljivo, recimo, akte Prizrenske lige morali su da potpišu, naravno, pod prisilom i Srbi koji su živjeli na tom prostorima, tako da je 30 Srba iz uglednih prizrenskih porodica to potpisalo. Nevoljno, naravno, nevoljno, ali prosto je bilo pritisnuto. Tako da period od 1878. do 1912. godine je period najvećeg raseljavanja. Jer tu je bilo u interesu, bez obzira na konflikte, kao što sam rekao, sporadične između Turske države i Albance, i jednima i drugima je bilo u interesu da se srpski faktor, odnosno hrišćanski faktor, potisne i da on više ne igra nikakvu ulogu na tim prostorima. Otuda je, dakle, u tom periodu raseljavanje, pljačke, ubistva, zauzimanje prostora, zauzimanje zemlje, sve ono što se ponavljalo, što je govorio i Sava Dečanac, koji je uputio Berlinskom kongresu, prosto notu i pismo da se kaže da su Srbi ostavljeni u najnečovečnijim uslovima da žive taj period i da oni prosto tu više ne mogu živeti. Note su upućivane i u Srbiju stalno, tražila se određena vrsta pomoći i srpska država će početi prvo diplomatski, a krajem, dakle, 90. godina 19. veka će početi i sa ubacivanjem određenih komitskih grupa koje će, dakle, da se suprotstavljaju albanskim grupama koje su pljačkale. Naravno, odmah će iz Austro-Ugarske dolaziti signali, nota da je to velikosrpski projekat. Mislim, praktično i slične stvari, gotovo iste, isti model, sve isto kao što se i danas događa. Uglavnom, kao što rekoh, taj period je možda najgori, svedoče mnogi, među njima i on svi, da i stare Srbije, dakle prosto Raške, Kosova i Metohije, zapadne Makedonije, u tom periodu, dakle 1878. 1912. godina, iseljeno oko 400.000 Srba, na prostor Kosova i Metohije otprilike 150.000. Dakle, tu je sistematski, planski rađeno, recimo, pogromi su bili, mi se sećamo, 17. marta 2004. godine. Takvi pogroma je bilo, koliko hoćete, znači bilo je ovako. Sistematski se to radi, onda naiđe jedan takav pogrom, ogroman, kakav je bio, recimo, 1901. godine, da se istakao poznati revolucionar albanski Isabeljetinac, koji je ratovao i protiv Turske, jel, od 1908. do 1910. 11. godine, jel, ali, dakle, bio je jedan od onih inspiratora koji su izvršili velike pogrome nad Srbima. Dakle, to je period snažnog iseljavanja, najvećeg pritiska, gde je zaista demografski faktor se potpuno okrenuo na albansku stranu. Još uvek, pazite, 1912. godine ima dosta Srba tamo. Još uvek je to, sad ne mogu tačno u procentima da kažem, ima više od pola Albanaca u svakom slučaju, više od polovine na prostorima Kosova i Metohije, ali još uvek je srpski faktor i tekako značajan, možda 1/3, ajde sad da ne licitiram, ali i pored svih tih pogroma, pored sve islamizacije, pored svih nemogućih uslova, ja bih rekao da su Srbi tamo voljno, a nekad, boga mi, nevoljno, nemajući ni kuda, nemajući ni šta da rade i nemajući nikakvog izlaza, svedočili, svi ti koji su ostali. Jer pazite, mogli su da se islamiziraju, mogli su da prime islam. I to je već jedna druga priča. Bile su razne metode kako se primao islam. U Turskoj imperiji u 16. veku se najčešće primao islam, pošto je to bila država islamskog zakona, pošto su bili favorizovani apsolutno muslimani. Hrišćani apsolutno nikakva prava, gotovo nikakva nisu imali, pa je to bilo statusno. Ako hoćete nešto da uspete, vi morate prosto da primite islam. Ali kako je to odmicalo, pogotovo u 19. veku i pogotovo na prostorima ovim, to je bilo sve više nasilja. Na kraju je to bilo golo nasilje, ali se moglo negde ići tim putem i neki su od muke naše zemljaci išli tim putem i prosto su tako na neki način čuvali svoje porodice. Ja posebno sa divljenjem gledam sve one pravoslavne Srbe koji su svedočeći svoju veru, kažem nekad voljno, ali Boga mi često i nevoljno, ali ipak svedočili, ipak su se opredelili za to, su jedne žrtve i oni su kontinuitet ovoga što se danas dešava, jer danas se to isto dešava i to je jedna mistika Kosova i Metohije. Znači, Kosovo i Metohija nije samo mistično za nas, Srbe, pravoslavne. Ono je mistično za ceo svet, ono kao da ima jednu misiju, kao da ima jednu ulogu, jedan faktor privlačenja svih onih ljudi, rekao bi, u celom svetu, što je došlo sa internacionalizacijom, da se svi skupe, da se svi bave tim. Naravno, većina njih, 99%, neće ništa osetiti od toga. Njima će to biti nešto bez veze i nešto što uopšte ne znaju ni zašto se za to toliko bore određene velike sile, ali kažem, ono ima u tom smislu jedan integrativan faktor za sve one ljude dobre volje, odnosno ljude sklone tome da prihvate jedan drugčiji model života, rekli bi drugčiji način postojanja, neku energiju, neku blagodat koja nije od ovoga sveta, koju, kažem, osjeti svako ko ode na Kosovo i Metohiju, čak i neko ko baš nema nikakve veze ni sa verom, ni sa pravoslavljem, ni sa hrišćanstvom. Ne mora čak da ima i posle toga, ali će tada osjetiti, mada po mnogima koji su otišli tamo i koji su to videli, znam i mnogi drugi svedoče da su se promenili, da su drugčije počele da shvataju sve. To je nešto jako snažno, jako upečatljivo i taj jedan blagodatni moment te energije je daje vekovno stradanje, jer kaže što su veće muke, što je veće stradanje, to je veća i pomoć Božja, veći je upliv te energije koja se ne može opisati, koja je prosto nešto paradoksalno za ovaj svet, ali rekao bi i spasavajuće za ovaj svet. Otuda je to naše Kosovo i Metohija, koliko god to teško reći, jer zaista ljudima kada jako stradaju i znamo šta se dešava tamo, teško je reći da tu postoji jedna misija, možda je najuzvišenija misija i njih samih, i nas sa njima, i oni koji to prihvate, čak i onih vojnika KFOR-a koji prihvate pravoslavlje i koji osete tu energiju. Dakle, teško je to reći, ali opet ubeđen sam uz određeni oprez i određen apel za razumevanje zašto to govorim, dakle, da je to zaista nešto gde je velika koncentracija upravo smisla života, postojanja, ne samo srpske države, naravno i toga, ne samo srpske crkve, naravno i toga još više, nego generalno smisao postojanja čoveka na ovoj planeti. To je koncentracija smisla, ne kažu džabe da je Kosovo i Metohija, da su naš Jerusalim, jel? Tako da u tom kontekstu ću završiti ovo predavanje, a sledećeg meseca se vidimo sa predavanjem onoga što je prethodilo, dakle 16. i 17. vek, početak naseljavanja Albanaca i šta je sve dovelo do toga da oni već krajem 18. veka postanu jedan skoro polovičan faktor na prostorima Kosova i Metohije. Hvala.